Priroda posla kojima se bave uticala je na odluku bračnog para Kristine i Gorana Srdića, po struci ekonomistkinje i stolara iz Nove Pazove, da se odluče pre godinu i po dana i krenu na krstarenje srpskim planinama. Na tom putu upoznavanja sa netaknutom prirodom pridružio im se i njihov osmogodišnji sin Filip. Najviše mi se sviđalo kad smo prvi put išli na Frušku goru, kad smo išli u Rumuniju, kad smo išli na Deliborsku petlju, to su mi sve omiljene. Svi smo zajedno onako komplet krenuli u tu akciju i najviše zbog deteta, da malo upozna prirodu, da nauči da je ceni i da jednog dana kad bude čovjek shvati da je to u stvari najbitnije. Mi smo obišli dosta toga u Srbiji, znači uglavnom sve planine, znači od Kučajskih, Homoljske planine, Kopaonik, Zlatibor, Fruška gora, znači bukvalno da kažem sve ono što naša Srbija nudi i svaka destinacija da kažem idealna, znači ne postoji nešto što bi preporučili kao najbolje, jer naša zemlja bukvalno sve što ima sve je najbolje. U Staropazovačkom planinarsko-sportskom društvu, koje broji više od 180 članova, među kojima su i Srdići, kažu da su ljudi željni prirode, pogotovo usled epidemiološke situacije sa kojom smo se suočili. Iako je funkcionisanje samog društva u takvim uslovima otežano, veruju da će se u narednom periodu vratiti prirodi. Mi smo čim se situacija smirila krenuli, naravno sve mere predostražnosti koje su propisane da održavamo akcije, oborili smo neke naše rekorde, imali smo 81 osobu na akciji u šetnji Deliborskom peščarom, odmah posle toga bili smo u kanjonu reke Panjice, bilo je 50 i nešto ljudi, opet pun autobus, par izleta na Frušku goru, međutim već posle toga krenulo je ponovo ovo što nam se dešava, nažalost, tako da smo opet, kao što rekao, u nekom stanju pasivnosti i čekamo da vidimo šta ćemo dalje da radimo. Jedna od najbrojnijih sportskih organizacija u ovom delu Srema osnovana je krajem 2018. godine, a sem organizovanja planinarskih akcija održali su i nekoliko edukativnih tribina koje su se između ostalog ticale upoznavanja sa planinarskom opremom i slično. Zanimljivo je i to da se među članovima nalaze i edukovani planinarski vodiči.